nažalost, se stide biti seljak, a ja se ponosim. I ujutru poranim da bi rano ujutru naučio lekcije koje treba da se nauče za ponedjeljak, a u toku dana odem i radim. Da vam kažem, nije moje domaćinstvo neko, ima mnogo bogatih i sređenijih domaćinstava, ali ja sam tako patriotski nastrojen, to je vekovno ognjište. Ponosno sam na njemu. Ponosim se kad mi dođe majka, sestra, moja tetka, da ima ko da im otvori vrata od kuće. Verujte mi i vidjet ćete, selo će dobiti na značaju kad tad. Srpsko selo i seljak hrani ljude. Teško je na selu, nije lako. Jako je teško, treba da se radi. Ma volim taj ambijent, srpsku drvenu kuću, drvenu štalu, tarabu, ovcu, ovna, zvono. Kada čujem kukurikanje petla ispred srpske drvene kuće, ma to meni budi inspiraciju. I kao što sam napomenuo, ništa mi lepše nema kada ustanem ujutru, a sunce ogreje moje prelepo seme. Miris, na primjer, štale, ja to volim, to je deo mene. Kad bih našao jednu tu devojku sa livade, koja će da mi priđe u mojoj nameri, koji će da održi moju porodicu, koja će da mi rodi zlatnu decu, koja će da me naslede, ja se ne bi plašio ni 100 krava. Ja se slikam i sa devojkom i sa kravom. A koja ti je slika draža? Pa da vam kažem, moram da vam priznam.